Dobrodošli dragi ljudi u jedan video ovako malo čudnijeg jedan manira. Znači ja sad idem ne znam jednostavno kako ovaj video da počnem. Evo, jako malo sam snimao kao što znate. To je, evo vidite, moj kanal. Znači 1, 2, 3, 4, 5 videa, ma jako malo, u poslednjih 3 meseca bilo možda 20-ak videa. Tako da se u svemu, ono, moje dva najpopularnija videa su ovaj koji je definitivno najgluplji. I ovo je bolesno. I ovaj, a tu se nema veze. What the fuck, 128 lajkova i 22 dislajka. Ovo je baš popularno. A sad nije to tema. Tema ovog videa. Tema ovog videa pre svega je... Ja idem. Ali vratit ću se na YouTube. Znači čim se vratim bit će puno videa. Snimat ću dosta vlogova. Tamo ću snimat videe. Sad nisam mogu da snimam. Imao sam jako puno obaveza kod škole da ne bi pao godinu. I zato što nisam ništa učio. Totalno sam samo... Da, baš puno igram LOL, evo da vidite moj LOL nalog. Bronza 4. Vidite, Mastery, Kata, Akali, Eni, nemam puno čempiona. Ali vidite, Ovned, čak kako to beš, what the fuck. Nemam pojma, evo treba da krenem na odmor da za 2,5 sata do 3. Vidite, Akali, Eni, to, te čempioni imam. Tako da, ono. To je moj akaunt, ono, šta da vam kažem. A ne, to vre, znači, nećem biti tu do 18. i ta će biti dosta videa. Znači, svaki dan ću se potruditi da izbacim, najmanje jedan video. Redovnije ću snimati, kunem vam se. I eto jednostavno šta da vam kažem. Biće kao nešto slično kao ovom videu. Čekajte. Nešta, ne, a what the fuck sam pustio. Biće sličnih videa. Kao ovo jednostavno. Kao taj video. Tako će da bude, putujemo i gde se kad nalazi. Slično je tako kapira, tako da vam kažem. Uživajte. Tako da ono... Malo ću snimati iz kola. Ovo je emisiju, sve ćete vi to vidjeti. Tako da, jednostavno ne znam šta da vam kažem. To je to glup totalno video, ali eto, čisto da bude tu. Meni je žao što nisam snimao više, treba sam snimao više, jako mi je žao, ali jebega, sad se vraćam u punu formu i bit će najmanje 5 videa nedeljno, to će biti ono, a ne znam će biti toliko, neću ništa da vam obećavam, da vam lažem, ne znam šta da snimam, da snimat ću neke gluposti, tako put ću da snimam, tu će biti najmanje 3-4 videa, najmanje kažem 3-4, najmanje, možda i 5. Ako budem išao kroz kanjon, mora često mići kako idem kroz to, mislim jednostavno ono, idem u Crnu Goru, u Nikšić, u jedno selo Kovačevo, sad ću vam baš pokazati kako je to selo. Ovako idemo, ne ide, pa fuck, mogu ja to i ovako, samo, ne mogu, fuck this. Morao sam da ga spustim, čekajte malo vi. Idemo, idite ovdje, idemo mapa. E da vam pokažem to ja sad. Vidite ove selendra u kojoj ja sad živim. E da, pa ima ovaj video da traje duže. Ono, gde ja živim, mali sebe, što živim u Borči. Borča. Živim ovdje. The fuck. Idem za...
nemam pojma što ovo piše, ali sam bolestan, nema veze. Evo ja tu žima, sad gdje ću možda se preselim, ovo vas boli. Uo. Vidikovac, gdje Vidikovac, sa fuck. Vidikovac je ovaj brat. Tu negdje nije to bitno, jednostavno gdje ja idem, idem na totalno drugu eriju. Kucamo. Bileća. Kucamo, to je to Bileća. To je prvo moje odredište preko Žabljaka. Preko... Mislim da ako čujete nešto, idemo prvo do Nikšića. I tu idemo kroz, vidite, Žabljak. Pa onda Krušavnik, moj, nemam pojma, tu ja izlazim u Nikšić, evo onda idem fino do Bileće. Kao što vidite, i onda idemo ovdje do Selišta. Selišta, Selišta, evo, do ovdje. I onda ovim jednim tu putem koji nije ucrtan, to je, da, to je ovaj put. Idemo ovuda. Ne idem tuda. Evo ovuda neki put, vidite. E pa da tuda. Prerac i onda tu skrećemo. Za Kovača. I to je moje selo. Aj fino mi to da vidimo kroz mapu. Nije ovo, nisu ovo samo Kovači. Ovo je Kapavica, ovo nisu Kovači. Ovo je stara škola. Ovo je neka kao čatanja, ovo je put. Put. E, ovo je škola u selu, ovo je kuća od babe, a ne vas boli kurac, ali vidite kakvo je to selo. Nisi malo čada, mogu vam kažem, vidite to je selo. Vidite, pola kuće je na granici, ono što vam kažem. A eto, to je moje selo, jednostavno tamo idem, on ponosi se, ono, nemam pojma šta se serem. Ček, šta ovaj piše, gdje ideš u Grčku, ma jebem ti Grčku, ne. Crnu bar. Ide malo i u bar. Tako da, eto, to je to. Vidim se gdje idem, možda idem i do bara, ne znam još što to je možda, ali eto. Sve će, znači gdje god budem išao, sve ćete vi to vidjeti. Kad se vratim, snimat ću LOL sa Draganom. Snimat ću razne igrice i jednostavno tako neke vlogove. Snimat ću autobuse, ja sam zaluđenik za autobuse. Jednostavno tako, bit će više sadržaja na mom kanalu. Tako da eto, to je bilo to. Vidimo se i ćao za 15 dana. Basit. Koja? Ok, nije bitno, vidimo se i pozdrav.